Dobar dan, dobar dan. Kasno popodne, subota. Sad je pola sedam. Evo je ove cicke koje dobro i izuzetno večeraju. Crno-bela bengalac, šarenka, mala, zelena, tigrasta. I to je to. To je jedna ekipa, ima ih još. Levo ih, ove su tu koje jedu dobro, lagano. Odi, meć, meć, meć. Evo ga, stiže i ovaj crni panter. Crni panter stiže. Ta ova nešto mi gleda ovako, onako, da, jedi bre. Mac, mac, mac. Vidite. Ima tu i granule kvalitetne. Salamiške. U suštini to je to. Škari, bukvalno ležeći jede. Ova je gladna dole, bacam. Tako. I to je to. Ova crno-bela po običaju ne ume da jede. Znači, definitivno ne zna da jede, moram da je odvojim. Eto, to je to. To je samo tako. Šarenku, iako ima tamo, on dolazi da vidi šta je u ovoj drugoj šerpici. I vidite, ova crna opet nema zalogaja kod sebe. Prosto ne zna da ide. Evo, konačno se odvažila da uzme parče. Odlazi i dobro. Dobro je, jede. Ova voli samo da drema, šarena, ona samo voli da drema, da drema, da drema, da liškari. Neka lenjivica koja deremka, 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 kao nikad, kao nikad, kao nikad. Drema, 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 kao nikad, ona drema. E, to je to. To je to, ljudi. Stigao je žučko. Stigao je žučko. On dobija parče. Pokušavam da mu dam. Pokušavamo da mu damo. On uzima parče. Odlazi. Što je dobro. Bengalac, on uzima granule. Evo ga, ovaj žuti dolazi da uzme parče, uzima. Ovaj crni panter je pojao. Ajmo da vidimo vamo šta još ima da mu damo. Tako je. Super. To vam je to, ljudi, vidite.
Evo ga ovaj žuti. Jaki žuti ispada. Bacamo mu parče. On uzima parče, vidite, i odlazi tamo u ovaj veliki žbun, zeleniš, da slatko jede kao pravi tigar. Eto, to je to, ljudi. To je to i samo to. Ova drema ovdje cicka, ja moram da je dam. Jer ona meni drema, ona je lenjivica, ona je lenjivica. Vidite da drema i ležeći, bukvalno hoće da je se donese na usta. Stiže jedan strašni tigar otud. Izuzetan tigar koji će dobiti obrok. Jedan tigar opasan stiže. Gladan. Ulični mačak. On je dobio parče. Vidite, izlazi ponovo jedan tigar, izuzetan, žut. Dobija parče, vidite, i odlazi u žbunje. To je to, ljudi. Vidjeli ste, šta da vam kažem. Ovdje se dobro, dobro večera. Veliki pozdrav. Ova mala jede, fina. Ona jede, bacamo ovome panteru. Također pače salame. Vidite? Ja imam pače. Izuzetno pače. To je to, ljudi. Veliki pozdrav, Dejan Čupar. Podržite ovo, subscribeujte, lajkujte, delite, širite priču. Evo, vidite. Ova cicka mora da je dan. A mi idemo dalje. Ostajte zdravo, podržite ovaj moj kanal, podržite ovaj rad. Nesebičan rad. Subscribeujte, lajkujte, delite, širite. Vidimo se, ostajte zdravo. Zdravo, zdravo. Da snimim i ovu cicku, ovu zelenu lepoticu. Gdje će nam granule. I daćemo je još. Vidite, tu je zelena. Tu je prelepu zelenu tigrastu. Ona dobija svoj obrok. Vrlo bitan i važan. Za nju. I to je to. To je tako, samo tako. Dakle, subota. A, 25 do 7. Kasno popodne. Ova tigrasta lepotica, ali sad sa druge pozicije jede. Pokrenem ta sad vama ka meni. I tako sada večer. Imala je granula ceo dan, jutro se lepo jelo. Sad je večera, ima i da večera i to je to. Ona ovdje uživa na ovoj terasi, lepo je. I šta da vam kažem. Pozdrav, Dejan Čupa Art.